Pred prepunom salom hotela Crown Plaza, u kojoj se tražilo mesto više, Irena Grahovac prikazala je kolekciju Kontra. Svojim bundama, kaputima, prslucima, jaknama, Irena je vratila publiku u 70. Kolekcija obuhvata različite podstilove ukomponovane do savršenstva, tako da svako može pronaći nešto za sebe. Nakon završetka revije porazgovarali smo sa kreatorkom. O prvim utiscima Irena nam je rekla sledeće. Pa ja sam uvijek uzbuđena više pre nego posle revije, nekako osjeti malo olakšanje kad sve to prođe, ali sudeći po utiscima publike mislim da je sve prošlo savršeno. Kolekcija je bazirana na crnim, sivim i zemljanim tonovima u kombinaciji sa jarkim bojama. Dominira akroj i pantalone zvoncare. Irena Grahovac koristi detalje koji obogaćuju modele i daju im određenu dozu smelosti, ali ipak i nosivosti. Pored toga što je važno da u svojim modelima ostavi lični autorski pečat kao neko ko već dve decenije vodi ozbiljan biznis, trudi se da isprati i svetske trendove. Milanski sajam kože i krzna odlično je pokazao šta je to trend za narednu sezonu. Na pitanje šta je njen savjet kada su kože i krzna u pitanju, Irena je prokomentarisala. Pa pazite, to treba da nosi ono zaista samo one osobe koje to vole i znaju da nose. Ja nemam ništa protiv ljudi koji nisu za to, koji drugačije doživljavaju modu, ali s obzirom da u svetu, da je kao mainstream ove godine zastupljena koža i krzno, baš u velikim količinama i da ja nisam neko ko ubija životinje, već neko ko samo koristi nešto što nam se isporučuje iz severnoevropskih zemalja, iz Švedske, Finske i Norveške, koje su, jel te, fini smo, znači najveći odgajivači, najveće berze su tamo, znači ja to samo prerađujem i nudim damama koje to vole da nose i do sada to uspešno radim, evo već 22 godine. Budući da nije lako godinama nositi epitet najuspešnije modne kreatorke, nismo mogli, a da ne zaključimo gde crpi inspiraciju za svaku narednu kolekciju. Nekako uvek volim te 70-te, baš sam se zapitala zašto meni uglavnom bude inspiracija te neke 70-te. U stvari, ja se vraćam u detinjstvo, vraćam se u igru, ja sam odrastala, ja sam bila dete 70-ih. I meni je sva ta moda još uvek nekako u nekoj podsvesti ostala. Ne mogu baš najbolje da se setim, ali mislim da je to jednim delom moja lična inspiracija, također praćenje mainstreama, jer 70. i jesu na velikoj sceni ove godine. Za kraj, na pitanje da li kvalitetno uvek mora da znači skupo, Irena nam je kao i uvek iskreno odgovorila. Da. Na reviji smo sreli i PR-a hitne pomoći doktorku Nadu Macuru. Na isto pitanje da li kvalitetno uvek mora da znači skupo, najpopularnije doktorka u Srbiji imala je sledeći odgovor. Pa ne mora da bude, Italijani su zaista u tome svetska liga, da tako kažem. Oni su estete i sve što kod njih majica obična koja je veće prepoznativa da je to Italija. Ceca Ražnatović u pesmi kaže bio si poziv koji se ne odbija. Kad smo je upitali da li je i Irena Grahovac poziv koji se ne odbija, doktorka Nada je bila konkretna. Tačno, Uroše, Irena je jedna toliko pozitivna ličnost, ja i ona smo na istoj strani, prema tome njenu reviju propustiti, to bi bio vicij, to bi bila velika greška. Da, Irenu mnogo volim, zato što ne samo što smo gostovale zajedno u nekim emisijama, nego zato što zaista cenim njen rad. Nada Macura je poznata kao žena od stila. Vodi računa o svom izgledu. Budući da je modni znalac, na pitanje koga od javnih ličnosti vidi u kreacijama Irene Grahovac, kao i stopa je odgovorila. Jelenu Karleušu i možda eventualno i Viki. Da, Viki Mirković, a možda i ovu Milicu Pavlović. Eto, ona je malo ekstravagantna, ona od mlađih. Naša televizija želi Ireni Grahovac mnogo uspeha u daljem radu.